Kineske drevne veštine postaju sve popularnije širom sveta. Ni mi nismo ostali imuni na tu pojavu. Sve veće interesovanje u našem gradu vlada za balone želja. Da bi se mladincima, parovima, deci, odraslima ispunile želje, potrebno je na pačetu papira napisati želju i poslati je u nebo preko svetlećeg lampiona. Brojni mladenci se opredeljuju da na dan svadbe, kada padne mrak sa gostima, puste svetleće balone i pošalju svoje želje univerzumu. Također, mališani tokom proslave rođendana uživaju u puštanju balona i zamišljanju želja. To je nešto zanimljivo i da kažem onako relativno novo. To su papirni kao lampioni koji prilikom puštanja, odnosno pre nego što se puste, se namesti kao HEPA kockica koja se zapali. Par minuta je potrebno da se taj balon formira i napuni toplim vazduhom i uglavnom se taj balon koristi ili mladenci ga puštaju ili recimo slavljenik za 18. rođendan, mala deca, bilo ko. I onog trenutka kada balon se napuni toplim vazduhom, mi verujemo i oni koji su to izmislili da želja koju pomisli slavljenik ili mladenci, onog trenutka kada se pusti balon, u stvari odlazi u univerzum, jer univerzum ispunjava sve naše želje. Odnosno ono o čemu mi mislimo tog trenutka, prosto negde povezano onako, da kažem, više segmenata, u stvari ima simboliku jednu lepu, i jako je lepo uveče kad se pusti, znači onako vrlo neobično, jako daleko ode, potpuno je bezopasan, pušta se samo kada nema vetra. Ukoliko ima vetra, tada postoji šansa da ga odvuče možda na neko drvo ili negde i tada ne bi trebalo da se pušta. I jako smo zadovoljni time i onako reakcije ljudi na to su baš dobre. Katarina ističe da su baloni želja sve popularniji, da određeni događaj i slavlje čine interesantnijim. Odraslima pruža romantičnu atmosferu, a deci poseban i zanimljiv doživljaj. Ja sam bila prisutna jednom prilikom kada je pušten taj balon za dečiji rođendan. Za decu je to stvarno fenomenalno, što i za decu nego i za odrasle koji su bili tu, onako reakcija je vrlo pozitivna, onako stvarno svi se slatko ismeju, uživaju, prosto nastane tajac kad taj balon krene da ide gore, a slavljenik stvarno veruje da eto ta neka želja može se ispuniti kada taj balon ode gore negde daleko. I ja verujem isto u to. I da li ste dobili povratne informacije, da li su se ispunile zamišljene želje? Neke već jesu. Pored balona, u kreativnom svetu dekoracije uvek ima novina. Pa recimo, za slavlja sad su onako prilično aktuelne devojačke večeri. To je vrlo primamljivo. Štampane majice, recimo, sa različitim natpisima. Devojke nose te natpise i tu mogu biti razni natpisi. Zovite me mlade, ja sam kuma. Slobodna sam ili zauzeta sam, ali lepa, raznih natpisa znači može biti, to je onako baš sada hit, bedževi također sa raznim natpisima, to je ono vezano da kažem za devojačko veče i opet ovi baloni želja, znači vrlo su primamljivi, prosto mlada to veče može da poželi nešto bez obzira što je nije rođendan, ali je neki njen divan dan. Vezano za možda da kažem cvetne aranžmane, poklanjanje tih da kažem poklona uopšte. Ono što je aktuelno sada su kutije okrugle četvrtaste i u njih pakovano samo uglavnom ruže. To je neki da kažem najnoviji hit trenutno, jer mi uvek prosto pratimo neke trendove i u Evropi i u svetu. I ima tu sigurno još nekih novih stvari. Ono što je interesantno vezano za same dekoracije, sve manje se rade za svadbe dekoracije koje su nekada bile, da kažem, neka klasika, sve više je u trendu kavezi, neke prirodne varijante ukrasnih sveća, rafija se koristi, više se koristi staklo, više nego ikada, prosto je onako sad to hit. I koliko je cveće, da kažem, učesnik u toj dekoraciji, toliko i ti, bukvalno pola-pola je ti detalji neki. I u stvari mi najviše pridajemo značaj tim detaljima. Oni su prosto počeli da dominiraju čak i nad cvećem, provučeno je tu i cvećima i cveća, ali negde ti detalje su jako bitni i važni. I mi stvarno dajemo sve od sebe da ispratimo sve te trendove.